da ste mi živi i zdravi, da smo sretno progurali što smo mogli progurati i da preguramo i ovu drugu pandemiju, ako smo prvu pregurali, dali smo je. Ne znamo da li je bolest bila namjerno konstruisana. Evo sad i ova druga, jeli, da li je ona zaraznija i mnogo smrtonosnija od COVID-19 pod G varijante. I apsolutno se slažem da je to pandemija koju je stvorio čovjek. A evo, virus može da bude i smrtonosan, da ubije otprilike, ajde zamislimo da može da ubije polovinu ljudi koje inficira. I sad ti fasuješ, tvoj supruga, jedan od nas će verovatno u banju, a možda oboje. Isto tako, svaki neki par, nije bitno, vaš najbolji prijatelj, vi vaše dete, ne daj Bože, kako bilo Bože, predsjednik i potpredsjednik. I evo vidimo, nekontrolisana epidemija, zove je pandemija ili kako god hoćeš, je u toku. I sad, ako bi zamislili ovu epidemiju da se širi, recimo, ajde idemo kroz elektranu, šta mene muči? Da li je svetlo upaljeno, ja stalno idem za decom, gasim, štedim. Da li je tamo polovina osoblja umrlo ili umire, a druga polovina mislila da su oni sljedeći pa zapalili, ko će bre da drži struju? Elektrodistribucija, kako ćemo mi da dođemo do interneta? Bez interneta, kako da saznamo praktično sve što nam je potrebno da bismo se snašli u ovoj nezapamćenoj egzistencijalnoj pretnji? Misli da ste sad kao neki radnik, ono, prvi na udarcu. Da li je elektrana, ili briga o bolesnima, ili isporuka hrane. A da je frka burazeru gora puta dva. Da ne umire ovo po 30-40, nego da zamisli da umire a. I sad ti, nemam tu novčić da ga bacim, da vidiš da ćeš da preživiš, ako se razboliš, da li da ideš sutra na posao ili da, ono što se kaže, sa najmilijima, još malo, ono, kod kuće, ili da čekamo da ogladnimo, znaš, ono, svi se sjećamo kad su radnje bile prazne. Sve se, kako se otvore, tako se rasprodaju. Jebeš toalet papir više. A skoro sve se također raspada. I kao brni okreni, pa nije COVID taj, ajde ga zovemo COVID, koji je isključio struju. Imamo ovaj izvor informacija i dezinformacija, nešto ovako smrtonosno, sve i njih može isto da zatvori. I ako ste malo maštovitiji od mene, ja jednostavno ne mogu zamisliti kako civilizacija preživljava susret sa nečim što je smrtonosno. A problem je u tome što smo obrni okreni sa nekom verzijom ovog scenarija. I sad, kako god da ja vama zvučim ili ne zvučim, da li sam optimista, pesimista, ne bi pričao da nisam ubeđen da ova priča možda ima sretan kraj. Bio je jedan u skupštini pa je pričao o sretnom kraju. A sretan kraj nikada nije došao. I sad, ova serija govori o kretanju na putu ka jednom, počeću sa čudnom tvrdnjom. Da u suštini mi smo imali strašno sreće, puno sreće sa COVID-om. Ne u apsolutnom smislu, pogotovo za one koji su, jeli, očigledno da je ovo, da kažemo, jedna najstrašnija godina koju čovječanstvo pretrpelo. Ono što se kaže možda od rata ili ne znam nija čega. Ne znam s kojim poređenjem, šta bismo mogli to da poredimo što se tiče čiste smrtonosti. E sad, ja ovo govorim o upozorenju da je teško znati koliko je smrtonosan COVID, jer, brate, da li ulazim u procente ili u laganje ili ovo zašto je umrlo, nije umrlo, ovo komarca ću da zavalim. Budući da kažem da je taj veliki broj slučajeva nikada se ne dijagnozira,
Mnogi ljudi nemaju pojma šta su simptomi, da li zbog jedne stvari ili druge stvari, i ono šta te zavali, i za one pogotovo, znaš, to testiranje je nekako bilo neadekvantno, tako da ništa nismo ni naučili, ništa nismo ni spoznali. Ali ako se prilagođavamo ovoj mračnosti, ova svetska zdravstvena organizacija procenjuje da između pola i 1% je li zaraženih ljudi gekne. Ali u mnogim starosnim grupama to je malo, izvineš, veći, zbog vina valjda, veći procenat od 1%. I zašto kažem da smo imali sreće? Jer ne postoji biološki razlog zašto je stopa smrtnosti morala biti ovako niska. Mislim, uzmi SARS, ubio je ono što se kaže koliko hoćeš, koliko je inficirao. To je na neki način ono za oktavu gore od COVID-a. A imali smo sreće sa SARS-om. Ko ne zna, to je isto bio virus. I da se ljudi tako očigledno razboleli, tako brzo pacijente, je bilo lako identifikovati. Odmah štekuješ u karantin, pre nego što se bolest jeli proširi i na široko i na daleko. Tako je, u suštini, manje od 1000 ljudi umrlo toga. Ali SARS je bio toliko, onako, znaš, širio se kao lud, dok su ljudi bili još asimptomatski ili su mislili da su samo prehlađeni. I mi smo u jednom trenutku živjeli u jednom sasvim drugačijem i nekako smanjenijem svetu. SARS je mač u poređenju sa ovim bliskoistočnim respiratornim sindromom ili MERS-om, koji ubija više od trećine njegovih žrtva. Više od trećine. Tako da smo nevjerojatno srećni što MERS jednostavno nije bio tako zarazan i odvalio nam šamar. A onda je MERS blag u poređenju sa tim gripom, da li mu onu neku šifru, da li je XPN1, ne znam nija, koji ubija oko 60% ljudi koji ga fasuju. Čine ga čak smrtonosnijim od ebole. Ali, hvala Bogu, teško je hvati koliko je ludo teška svetska zdravstvena organizacija prebrojila svaki slučaj virusa tog H5N1. Tako da u 10 godina došlo je do samo 630 slučajeva i, boga mi, blizu 400-375 smrtnih slučajeva. Što ti daje, kakav ti je procenat. I sad ako to malo zoomiraš i staviš perspektivu, Ilija Gromovnik Munja ubija oko 60.000 ljudi u tipičnim 10 godina. Pa je i taj HPNJ, šta da je, uopšte nije ni zarazan. U tom svom prirodnom obliku koji jeste. A nažalost, postoji i veštački oblik HPNJ, ide mi, dođi mi. Jer su pre nekoliko godina neki naučnici počeli da ubadaju virus u nadi da će da ga razumeju. Oni su došli kod njega pa su rekli, ej, odvedi nas kod tvog gazde da mi tebe spoznamo, ako si ti, ko sam ja, i tako dalje, i tako dalje. I sad, čisto oni su želi da vide jeli koliko to opasno, koliko može bude smrtonosno, koliko može bude prenosivo. I sad oni su počeli da stvaraju zaraznu formu toga, i dobro ste me čuli, namjerno su proizveli veštačku verziju ovog groznog virusa sa zastrašujuće visokim potencijalom da se lako širi među ljudima. E, ovaj incident je osnova tog nekog mog morbidnog mračnog scenarija pandemije. I kad uzmeš tu neku šifru ili onda tako neki naziv COVID, koji dođe i počne da roka polovinu ljudi koja je inficira. A jeste, duši, ima nas puno na svetu, ali samo je pitanje gde sam ja u toj polovini. E sad, istraživači su napravili ovo čudovište, manipulišići njegovim genima, prenošenjem virusa između nekoliko
generacija, što pacova, što onih feretki, tvorova, ili što je uobičajeno mesto za ljude, a istraživanja virusa su na kraju imali taj soj, sojče, koji je mogao preći da li s prdeža tvora u fereta ili bez ikakvog kontakta, generalno kroz vazduh. Kaže, ali prdno ubija. I bio je taj neki šef holandskog tima, on je iskreno priznao da njihovo stvaranje je verovatno jedno od najopasnijih virusa u Americi i taj nacionalni naučni savjetodavni odbor za tu biosigurnost nije se složio u izjavi za štampu. Jer cela ideja, to je modifikovani, oslobođeni virus, da li može da dođe do nezamislive katastrofe za koju se svet stvarno nije adekvatno pripremio. Ja pravdom kažem, nisam. Po ono što imam tu u gajbi, jedno 3-4 rolne toalet papira, ali za katastrofalni virus nisam se pripremio. E sad, dolazići, znaš, iz organizacije koja nije poznata da ti pravi tu frku i tako dalje, taka reč, katastrofalna, ledi kosti, Boga mi. Ako vam to nije dovoljno zastrašujuće, dodaću da ovaj posao nije objavljen u nekim, nije određen u najjačim laboratorijima na svetu. Sad ima kao, znaš, ono, laboratorija boli glava, diktuje, nema fore, razumeš, pa ima tu biološku sigurnost, bezbednost trojka, ova ima četvorka, ali to ne bi trebalo da ide ispod četvorke. Ne znam nija, dvojka, trojka, četvorka. Prolazna ocena, pusti me, prolazna ocena je burazeru ako prdež ubija. E sad, ovo nije baš ohrabrujuće s obzirom na istoriju smrtonosnih tih supstanca koje izbijaju iz duboko zaštićenih laboratorija. Ko se seća? Seća se, bio onaj antraks, bio u američkoj vojsi, jeli, šta ti američki vojnici rade sa tim. Sve, elem, izašao je do kancelarija nekog glavnog tamo šefa u senatu. I sad ima i ta, kako da kažem, taj primer da je posljednja osoba ubivena velikim boginjama. Jer britanska laboratorija pustila bubu, ode buba kroz one neke pore, izađe i tako dalje, i ti vidi velike boginje, brkete. Ovaj, nakon što smo, ono što se kaže, što su decenijama i decenijama globalno koordinisani napori iskorenili sa cele planete. I sad uzmite u obzir britansku epidemiju, ima ona slinavka, ima onaj šap lude krave 2007. koja je započela curenjem tih laboratorskih nivoa i prdeža nivoa četiri. Biološka bezbednost. Tu uliva poverenje kao četvorka. Što nije petica i evo. Poput ovih, znaš, jasno daje do znanja da bilo koji patogen može potencijalno da zapališka burazeru iz bilo koje laboratorije. Stvarno smo mislili da samo zatvorenici mogu da pobegnu iz Mardelja, međutim i ovaj se nešto zagubi, ode, jer se razumemo, mi ljudi smo papani, glupi, greške se dešavaju. Tako da i te laboratorije možda bude nivo 5+, jebeš ti to kad zapali to. E sad, znajući ove činjice, kakva je osoba pa stvorila tu buba švabu spremnu za pandemiju? Kažu da taj virus, to mrtvo nešto, to nije ni živi organizam, koja bi 100 puta, recimo sada, mogla da bude smrtonosnija od ove mačiće i pačiće, ove dečije bolesti, ove COVID-a. A da iskida ono što se kaže većinu ljudi.
I sad, evo sad imamo vakcine, imamo duplo gole, ovako, onako, ne vakcinisan zaražuje nevakcinisanog, nevakcinisani zaražuje vakcinisane. I sad, taj delta, ovaj, odakle on je? Sad razumem da nisu ti ljudi zli, ti virolozi, koji su mislili da će ta njihova istraživanja pomoći da se suočimo sa eventualno naknadnim tim prirodnim mutacijama tog šta god da je HPN1 ili... Ali, Johnny, meni se to malo čini da oni bacaju barbut sa nama. Da se oni malo kockaju sa budućnošću i sa obzirom na njihovu opremu i sofisticiranost, a nisu pitali mene za dozvolu ili od bilo kog druga lica koji je još možda pametniji za to. Ne znam šta je to vodilo neki njihov interni odbor za to razmatranje. I šta, bila im potrebna samo spoljna dozvola za objavljivanje rezultata. Kaže, vidi iznenađenje šta smo provalili. I sad kad su to završili, naišli su na neke prepreke na tom frontu, nije ni regulator, ni sudija, ni vanjsko telo, neutralni građana, nije se moglo reći kako su se oni uopšte usudili na tako kockanje, znaš. Jer ja to zovem čačkanje mečke, brate. Koliko god bila ta mala budućnost čovečanstva, da kažete da vam vaš sud ne daje dozvolu da možda potrošite, jebi ga, zajebo se, milion života jebiš. Ma, ovaj pomoćnik nije mi držao svetlo dobro. Dešava se, sve znaš stvar, brate. Znaš, laboratorija ne dihtuje, duvala promaja, pa tu zapalio. Sauh. E sad, ja to nekako gledam kao tu jednu privatizaciju apokalipse. I mislim na to da je u osvit, smo imali onaj hladni rat, igranje, to je isto, znaš, ono, igraju se sa nama kao sa onim malim pilićima i pačićima. Malo jače stegneš, ode sve u pizdu materinu. E sad, preživjeli smo atomsko oružje. Nije da nismo. Tad smo imali par nekih bađa, da li je bio Kennedy, Hruščov, Nixon, Brežnjev, Reagan, Gorbačov, idi mi, dođi mi. Ali ova tranzicija malo traumatizuje ove generacije. I to, pazi, to su bili lideri, predstavljali džinovske zemlje, imali su po 100 miliona ljudi svako sa svoje strane, tako da rizikovanje je bilo, bio bi ga, ako opalim ja, opalit će ovo, odosmo svi dođevo, znaš. I sad ova približna situacija i dalje sa nama. I ima dosta toga, niko od nas nije baš nešto konforan. Ali bare nam je bilo potrebno samo da zadržimo taj prilično mali broj ljudi koji donose takvu odluku u nizu ljudi koji provode godine brineći se za svetski mir, za pandu, za dobrobit nacije. Da li oni imaju te neke velike međunarodne obaveze? Da li što uzimaju nešto ozbiljno? I koji od njih podleže određenim tim proverama, te ravnoteže, tih bezbednostnih mera? Ništa od toga nije tačno za autonomnog onog istraživača koji vodi laboratoriju, odluči da napravi neki, jebi ga, daj napravim neki virus, ono, patogen, ono, u opštem imenu nauke, bit ću slavan i tako. I čak, iako su male šanse da se to izmakne, ta odluka da se igraš sa nama, piletinom, sa sudnjim danom, kao da je privatizovana. Nije baš više ni dvojica da se pitaju, ni ko se pita. I to je prilično meni zastrašujuće, kada se ljudi koji uspevaju da bace barbut kockice u ovim situacijama, veoma mali, daleko su i generalno, znaš, hajde kažemo da su dobri momci. Znaš, da nose bele šiši, bože šta mušica, da li nose neki virus,
E, ali to ti je neka kockarnica koja evo širom otvara vrata, ne zato što neko misli da je to kao dobra ideja, ja otvorimo kazino i tako. Mali broj ljudi je ovo razmatrao, ovo pitanje koje predstavlja veliki deo problema. I taj nemilosrdan napredak tehnologije nekako pomaže ovoj vrsti kockanja. A ove vrste potencijalno tih genocidnih jakih moći danas su mnogo dostupnije, daleko više ljudi to mogu nego što možemo da pazimo i koji ne znamo ili da ih držimo u nekom skladu. Znaš, ono, ti žavali mi ja šamarčinu tamo u Wuhanu, bre, šta radiš, bre, to, bre? Ti otkinem ja, razumeš? Ne, ja sam samo nosio, ne ovaj lek tetki, nego da objavim te istraživačke radove. Mi to radimo u dobrobit civilizacije. I sad, možemo da govorimo o zastrašujućoj toj ekspansiji moći. Priča to i alal vera, moći sudnjeg dana i ko bih, ko to sve može da zlopotrebi, zašto. Ali hteli, ne hteli, ljudi, ovo je pejzaž. Ovo se dešava i vama i meni. I lepota COVID-a, što je to, možda kažeš, generalna proba za rukovanje sa nečim što možda bude mnogo gore, na mnogo mesta, u najvećim civilizacijama zemlja i mudastim državama. I kako ide ova generalna proba u ovoj istoriji apokaliptičnog pozorišta? Izgleda su glumci malo pozaboravili, znaš, fale im sad neki sufleri, te ovako, te onako, te ovo, te ono. Znaš, dobili su te neke bizarne scenarije, sere ovaj kon, priča ovaj političar, priča onaj tamo, priča onaj vamo. Ali u razviru svetla su na njih, toliko su jaka i žarka svetla, te ti svi njihovi kostimi su popaljeni, brate. Bole se širi glumačkom ekipom kako bi izašli iz analogije generalne probe i da uđemo, ono što se kaže, u džigericu, u pravi rat. Ja mislim na stvari kao te tekuće katastrofe. Šta smo imali? Imali smo testiranja, blagovremeni rezultati, nedostatak, šta ja znam, PPE, a samo, znaš, ta smrtonosna politilizacija, usporavanje infekcija putem maski, te može ovo, te ne može ono. I on nosio 3 meseca kondom, brate, i opet dobio neku venerečnu bolest. I sad, u onda onom nekom oktobarskom, ne znam, ja novinskom žurnalu, znaš, tom neka na engleski neki časopis koji iskreno rekao, veličina ovog neuspeha je zapanjujuća. 21. vek, braco, 21. vek. Ali je bi ga, generalna proba je generalna proba, znaš, dolazi sad premijerno veče, što znači da dok radimo na obdukciji ove neuspešne probe, od vitalnog značaja da počnemo ono, sad ali to manijački ili panično planirati tu sledeću pandemiju i da započnemo to opsesivno razmišljanje o svim tim municijama, topovskim zrnama koje je padalo na nas, a mi smo nekako uspeli delimično da izbegnemo. E sad, možda malo oni poboljšaju oni. Ta prirodna božija, šta god daje, nesreća koja nas gađa, možda će da nas gađa duplo. Sa šmajserom, znaš, da šara onako, da šara. Neće biti ono gađan, pa ti kao eskiviru i tako dalje.
jebi ga, ponizno priznajemo, ničije sreće ne traje večno. Kao prvo, stopa bolesti od tih životinja koji su prelazili na ljudsku populaciju, to raste, brate. Ja imam i kuće, i mače, i ovde puža, i kornjaču. Malo smo zadrli u prirodna staništa, znaš, tako da i ta priroda hoće da puca na nas kao da smo mi neki veštački virus. Možda jesmo. Možda jesmo mi ta, kako da kažeš, počast za prirodu. Sad nema razloga da nas napadnu relativno tim laganim tempom prirode koji se nedavno pojavio u jednom velikom strahu. Ono što se kaže svaki 5 do 10 godina, nešto se desi, a srede oni to, pričali tamo daleki istok i tako dalje, majmuni, šišmiši, pički lepe matri. Taj ritam, da li određuju ljudi ili prirode, sve ovo znači da budućnost čovečanstva u stvari zavisi od čuvanja mrtve straže. Ako i kada ili ikada stavimo, zakopamo taj COVID, jeboga ja 19, što nije 16, pa da smo ga onda zakopali u grob. I mislim na način da se pripremimo, jebio, vreme je da ono što se kaže za najgori scenarij treba se spremati, znaš, nije danas ni jeftina sarana, ja imam ovo moje venčano delo koje sam spremio, ali ne mogu da uđem u njega više. I sad, te prirodne pandemije su slučajni neki scenariji. Oni se slučajno dese, jebi, i tako dalje. Ta evolucija je isto slepa slučajnost. Ali ništa neće biti slučajno u vezi sa virusom kad to osmisli neka zlonamerna i ubilačka idejna stranka. E tu nemamo dobre rezultate u čuvanju te straže. Nakon što je prošla ta velika zastrašujuća bolest. I sad, jebote, koliko love daju te civilne biološke bezbednosti. Iz nekog razloga to je palo, brate. Strašno palo između 2015. i 2019. godine. Neki ekonomist, časopis u međuvremenu pisali vlade, ono kao, gde će dam, jeba da ja sad za to, imam dolazim izbori, treba asfaltiram neki put i tako dalje. Ne možemo mi stalno da nosimo to. Malo, malo gica prasica napravi neki svinjski grip i te evropske, američke vlade odustaju od ugovora sa proizvođačima vakcina i zapuše zbog izbora, jeli, te rupe u putovima, ali ovoj farmakologiji ili ne znam ni ja tim naučnicima koji treba nešto pametno da urade, njima naprave milion rupa. I bio je taj neki, šta ja znam, u Njujorku, New York časopis, sumirao je situaciju rekavši problem nije što je sprečavanje bilo nemoguće. Bilo je vrlo moguće. Ali problem je u tome što to mi nismo učinili. Jer smrdljive vlade i države su smatrale da je to preskupo. Znaš ono, kada oni plaćaju račun, a ti, kada oni kupuju, a mi plaćamo. Što, ne treba ništa reći farmaceutskim kompanijama, oni šljakaju radi profita. Brate, koliko sam se puta posekao, koliko puta sam kupio flastere. Nije to. I sad se vraćamo, kako se zove, na vama omiljenog, pošto smo mi srbomrsci, da spominemo Bill Gatesa. Ko je on da upozorava nas na opasnost samozadovoljstva njegovog ličnog milionerskog, što nije išao u svemir, majkima rabi, ko ova dva milionera, koji je zaključuje da li nešto dobro može proisteći
iz njegovog citata o epidemiji. I da tu u suštini mi treba da tražimo to upozorenje za buđenje, za poziv da se spremimo. On govori o epidemiji. I kaže, ako počnemo sada, možemo biti spremni za sledeću epidemiju. E, prc. Nažalost, Gates nije ispunio sebi tu želju i nije mogao da se spremi. A za nas koji verovatno to znamo, on to nije govorio o COVID-u, već o eboli. Jer taj njegov pametnjakovički razgovor je snimljen pre više od 5 godina. I mi smo više od 5 godina daleko od spremnosti za epidemiju koja je koronavirus koja je došla. Jebi ga sad, da li on to namestio ili nije namestio, namestio je i vas i mene, ali nije bitno. Ali je rekao na vreme, rekao je u pravo vreme da nešto eventualno može da se uradi. Sada, kao što sam rekao, koliko koraka mi tu treba da se vratimo nazad, da bi mi povećali našu otpornost od pandemije, da li prirodne ili neprirodne. Da li je zvonio taj sat dovoljno, taj budilnik, treba ga razbiti, brate, jebate, nije me probudio, nije vas probudio. Ima sledeći poziv za buđenje i taj poziv sad koji nas budi jeste COVID. Za neke on nije dovoljno gromoglasan i sad ti koji se protive svemu tome, oni sigurno ne znaju ništa pametnije i bolje da urade. A kako se vaše ili moje telo bori protiv infekcija, kako izgrađuje individualni ili globalni imunološki sistem, kako identifikovati i uništiti te smrtonosne nove bolesti na planetarnoj osnovi, čini se kao da smo popili mi onaj virus lude krave. Pola ovako, pola onako. I sad, sistem kao sistem može biti okretan i prilagodljiv, baš kao i u našim, da kažem, krvotocima, arterija. Sad, da li razgovaramo o komponentama koji sistem može imati u toj fascinantnoj nauci, tehnologiji, u osnovi, ono što je mi verujemo na neki način kad pritisnemo kočnicu u kolima ili kada pritisnemo dugme u liftu. Tu verujemo, ali u ovim varijantama izgleda ne verujem. I mislim da ćete se složiti sa tim ako konačno, ako znate da slušate upozorenje prirode i upozorenje koje su nam na neki način sve te magične stvari slale. Se primate na Boga, na prirodu, na nauku, ali dolazile su informacije, upozorenje. I mi moramo da se krećemo kroz ovu opasnost. Ako izuzmemo samo jednu stvar, da nam katastrofalna pandemija predstoji, ako nije kasno da sprečimo njen dolazak, ako možemo naterati naše kreatore politike da se ujedine sa ovim izazovom. Ne znam šta da vam kažem. Treba ih jebati.